dobrodošli u jutarnji program i nedelju. Probudili smo se ovog jutra u jednom, ali ćemo večeras zaspati u drugom godišnjem dobu. Naravno, večeras stiže jesen, ali sve više ovi jutarnji sati podsjećaju na jesen, a ne na leto. Za nekih 16 sati, tačnije u 22 časa i 44 minuta, stiže nam jesen. Dan vikenda je, mnogi će krenuti na put. Imali gužve na putevima u Srbiji, koliko se čeka na graničnim prelazima. U izveštaju Automoto Saveza Srbije, odakle nam se javlja Jovica Mitić. Dobro jutro. Na ovom izveštaju, kakav će biti ovaj posljednji letnji dan? Eto, malo pre smo iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda čuli kakva nas jesen otprilike čeka, a danas i naredna 2-3 dana vreme anđel. U Srbiji danas posle maglovitog i hladnog jutra, tokom dana pretežno sunčano vreme, maksimalna temperatura 21 stepen, detaljnije naravno Anđelka. Hvala Dušice. Poštovani gledalci, dobro jutro. Nastavimo sa jutarnjim programom i ovoga jutra sa nama u muzičkom delu emisije Slavko Nikolić i Milica Popović. U Jagodini je u toku prvi festival animiranog filma Dece i mladih Srbije pod nazivom Animator Fest, koji se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i Skupštine grada. Duetima i tako dalje. Tačnije. Hvala, najlepše u svakom slučaju. Još samo da kažemo ko će sa vama u Ruskom domu nastupati još? Nastupit će još mladi sopran Ana Stanković i muški oktet Svetog Arhangela u tržnom centru Ušće, domu omladine i 2 sata ispred nastupa u Ruskom domu. Hvala još jednom što ste bili naši gosti. Izvolite. I eto, za kraj da kažemo doviđenja. U Beogradu se sunce probilo kroz oblake, zato iskoristite ovaj poslednji letnji dan. Najbolje negde u prirodi, u šetnji, nadi ciganliju, zaslače ili možda šetnju kroz centar grada koji će biti zatvoren. Gledali ste jutarnji program, puno vas pozdravljam i uživajte.